Reditelj Armin Ric objašnjava da pozorišnu publiku očekuje komedija, a da se prilikom odabira dela vodi o principom po kom je dobro pozorište ono koje osluškuje puls publike. Ric smatra da je u našem okruženju u posljednje vreme sve manje prave iskrenosti, a sve više laži i krivotvorene stvarnosti i da je i zbog toga Tartif i danas aktuelan. Gondoljum čak bele, hogy nap mint nap a különböző közösségi médiákba milyen tartalmakat töltünk föl magunkról. Folyamatosan a saját magunk fényezése, a saját magunk imidzsének a fölemelése foglalkoztat minket, és egyre kevésbé vállaljuk föl a gyengeségeinket, a kiszolgáltatottságainkat. És tulajdonképpen a tartüfizmus az olyan zsigeri szinten beágyazódott a társadalmunkba, hogy nem az a kérdés, hogy tudunk-e a hazugságok, a képmutatások ellen küzdeni, hanem az a kérdés, hogy ki az, aki jobban csinálja ezt. U predstavi igraju Andor Kovač Nemeš, Tamaš Hajdu, Hermina Erdelji, Atila Barat, Blanka Horvat, Akoš Njari, Kristijan Budinčević, Čabar Albovski i Žuža Kalmar, koja tumači jednu od glavnih uloga. Ovaj rad koji sa Armimo još radimo, veoma je interesantan i ja mislim da će predstava biti zaista neka nova i neka novi Tartif, neka nova predstava, tako da jako volimo da radimo s njim i ja mislim da će i publika jako voleti da ide u tu igru sa nama zajedno. Pored nove premijere drame na mađarskom jeziku, Uprava Narodnog pozorišta najavila je i saradnju sa Srpskim pozorištem iz Mađarske na predstavi koja će se raditi po motivima dela Stevana Sremca Pop Čira i Pop Spira na srpskom i mađarskom jeziku, u kojoj će igrati i dva glumca Narodnog pozorišta Subotica. Predstava će premijerno biti izvedena u Mađarskoj, a na repertuaru Subotičkog pozorišta naći će se u novoj sezoni.